Dragi drugari, smislili smo jednu predstavu za vas. Vi imate jedan zadatak, da je pažljivo odgledate i da joj date ime, pošto ona nema naslov. Deco! Deco! Da, tata! Deco, vi znate da uskoro dolazi Uskrs i moramo da biramo uskršnjeg zeku. Žiko, ti si najstariji zec, Žiko. Uzmi zeleno jaje i odnesi ga deci. Deca su već napravila svoje gnezdo, pa moraš da požuriš i da budeš vrlo pažljiv. U redu, tata. Gra, šta to Žiko imaš u ruci? Imam zeleno jaje. Daj da ga vidim, gra. Hej, vrati mi! Hej, vrati mi ga. Neću. To je jaje moje, zelene boje. Vrati mi ga ti da ga mogu deci odneti. Neću. Drugari, ponovite svi za mnom. To je jaje moje, zelene boje. Vrati mi ga ti da ga mogu deci odneti. Neću. O ne, odnela ga je. Moram sad... Ja nisam pravi uskršnji zeka. Miško! Da, tata? Miško, ti si srednji zec. Uzmi žuto jaje i odnesi ga deci. Deca su već napravile gnezdo i moraš da požuriš i da dobro paziš na jaje. U redu, tata. Žiko, šta to imaš u ruci, gra? Imam žuto jaje, ali moram da požurim. Vidimo se kasnije. Koliko visoka ograda. Neću moći sam da je preskočim. Vetriću, pomozi mi da preskočim. Duni jače. Ne mogu. Deco, pomozite vetriću da dune jače. O ne, moje jaje je ispalo. Ja nisam pravi uskršnji zeka. Pero! Da, tata. Pero, ti si najmlađi zec. Uzmi crveno jaje i odnesi ga deci. Samo pazi, moraš da požuriš i da budeš vrlo pažljiv prema jajetu. Ok, tata. Žiko, Dragano, šta to imaš u ruci? Imam zelene jaje, daj da ga vidim, gra. Moram da žurim, ne mogu. Ćao, vidimo se kasnije. Kolika velika ograda. Ja treba leći ovako. Ja sam je uspala. Da je preskočim, sad ću samo stavim jaje. Jej, jupi, ja sam pravi uskršnji zeka. Bravo!